Ti si prvi saradnik tvog trenera. Ja sam procenio da je dobro i da se vidimo i da te čujem, da kažeš kao rođeni Piroćanac ili neko čiji su roditelji rođeni. Ti si rođen u Pirotu ili ne? Ne, nisam ja. Ne, ali si Piroćanac. Ja celog života sam ovde proveo, tako da... Ajde da ne budem kritičan. Radnički zaslužio da osvoji bodove, međutim u futbolu zaslužio bodove, ali treba se dati u golovi. Tako da je to bilo, je to nekoliko prilika. Vi ste igrali veoma čvrsto, dobro organizovano na sredini terena. Nije bilo neki posebne prilika, ali iskoristili ste ono koja jeste bila i 1-1. Pa jeste, u suštini sve što si rekao je tačno. Zato je po meni i fudbal najzanimljiviji sport na svetu, što svi znaju, znači bolji protivnik ne mora da znači da će pobediti na kraju. Šta je poenta ove utakmice? Poenta ove utakmice da obe ekipe u suštini, koliko su htele, su mogle da igraju. Po meni Pirot da je dao taj treći gol u prvom poluvremenu, to bi već bila druga priča, ali to je ono što razlikuje ekipe koje su po meni u vrhu i koje igraju u sredini, ti neki sitni detalji. Tako je. Praktički što manje grešiš na tim detaljima, to si gore. A kada grešiš, stižu kazne. Tako je, da. Suštinski, kada vodiš, treba malo možda da stanu, malo da sačekaju svoj opet trenutak. Tako je. Po meni oni su krenuli dalje da daju taj treći, ali to se tako kazne u futbalu i zato je, kažem, ali jako interesantna utakmica, jako dobra za gledanje. Šteta što nisu bili Piroćanci da gledaju, stvarno bi uživali. Dobra utakmica, bila kvalitetna. Jeste. U ostalom, za dobru utakmicu potrebna dva tima. Jeste, naravno. Igralo se dobro, vi niste bili defanzivni, hteli ste da igrate, što je karakteristika vojvođanskog futbala, tako da sve ukupno dobro, jedino što nije dobro, to je što nismo pobedili. Da, to je jedino. A bila je prilika da dobijemo meč. Pirot ima da žali za čim, ali opet kad neke situacije pogledaju, moglo to da bude i drugačije u nekim segmentima, ali kad se ovako odigra utakmica, naravno sad pričam u ime budućnosti, kad se ovako odigra dobra utakmica i kvalitetna i osvojiš bod na strani, onda mislim, mi smo jako zadovoljni. Ali na kraju, ono što bih htio da kažem, da mi je jako krivo što ovu utakmicu nisu mogli da gledaju ljudi ovaj uživ. Dobro, bilo je prenos, ali... Da, ali znaš i sam kako je kad je prenos. Žare, drago mi je, sećam se ranijih vremena. Volio bih da te vidim ovde, međutim, životni putevi su ne do kuće. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, pa to. Sve najbolje. Također. Pozdravi Ćalete, pozdravi porodicu. Hoću, vidim, pozdrav.